Pozdrav, dragi moji, dobar dan. Kanal Vakine kuhinje, dobro došli. Eto, kad sam sa vama i kad se sa vama družim, ništa mi ne fali, nisam bolesna, a čim se gasi kamer, me nešto boli. Kao kad mi dajete neku energiju, pozitivnu, da mogu ja eto, da radim i da vam pokazujem recepte iz dana u dan. Danas pravimo jednu lepu juneću supu sa suvim kostima. Vi starije generacije pamtite da su vam roditelji kuvali te supe. Ja bar pamtim, naša majka je juneću supu uvijek kuvala sa tom šupljom kosti. Juneća, kako je to bilo dobro. Au, fantazija. I onda jedno pačenice obavezno dođe junetinu u stol, povrće i supa je boli glava. Sve ovo sam pronašla u našem juhoru. Našem saradniku našeg kanala. Da ponovimo, osnovan još 1902. godine, nalazi se prestrižno u Jagodini. Duga tradicija garantuje zaista fenomenalan kvalitet i veliki asortiman. Ja sam, kažem, jutros bila, to je lepota ući u tu radnju, pa posjetite radnje juhora i uverite se zaista u njihov kvalitet i raznovrsnost. Za ovaj recept bit će nam potrebno, evo ja sam uzela jedno 300 grama junećeg mesa, onaj mi je gospodine, odnosno trgovac u radnji odvojio, i evo suve kosti, to možete po narudžbi naručiti i oni će vam dati. Znači jedna šuplja kost, zatim povrća, celera, jedan krompirić, mali, jedan luk, jedan pešenov list, možete i paškanat, šargarepa, celerov list i pešenov list. Zatim, začina, ne morate, možete samo soli i bibera. E sad, uz to mora doći neki rezančići. Možete staviti šta želite, možete napraviti knedlice, možda i domaće rezance ako imate, ili već neke iskesice. Eto, danas ćemo se sladiti, da tako kažem, ja kažem sladiti iako nije slatko, sa domaćom, finom supom, junetinom, junećem sa šupljom kosti. Pogledajte kako je to lijepo. Au, kako me to vraća u detinjstvo. Pa idemo, dragi moji. Nadam se da ćete se družiti i danas sa vašom bajkom i dejkom i naučiti još jedan lep recept. Keceljica kroz ruka, vežite kosicu i krećemo. Krećemo napraviti jedan divan, divan obrok. Znači, stavit ćemo meso, stavit ćemo kost, vidite kako je to lepa šuplja kost. Znači to. Luk. Šargarepu, luk možete prepeći na plotni. Zatim šargarepu, ju samo ovako nakrupno. Tako. Pešun. I celer. Sve je to deka fino očistio i spremio. Samo. Tu ćemo staviti i nekoliko zrna bibera. Eto, propustila sam. Znači, nekoliko zrna bibera. E, spustite ovako granu jednu celera. Poslije to kad se skuva normalno. Najbolje viljuškom izvadite. Idemo sad to da nalijemo. Nalijte slobodno punu šerbu i polako neka vri. Nemojte više dolivati, znači polako ona vri. Idemo za šporet. Evo, stavit ćemo i nekoliko zrna bibera. I supu ćemo kuvati na tiho. Zaboravila sam napomenuti, supa se naliva sa hladnom vodom. I više se ne naliva. Znači tiho, pa koliko uvri, kad se skuva meso,
otprilike za polovinu, procedi se i dobijemo fantastično zdravu supu. Se sat vremena. Sad ćemo lijepo da je procedimo i dodamo malo začina, soli, bibera, ništa treba i da je završimo. A tu u širizanci domaći, oni bake. Evo, suši se. Evo. Evo je naša juneća supica sa domaćim rezancima. Jao, kako je samo to dobro. Kako je to samo zdravo. To je puno minerala, vitamina, kalcijuma, kalijuma. Svega i svačega, verujte mi, zaista, to je jako, jako zdrava supa. To on se preporučuje svima onima koji su bolesti. Baka je baš tako. E, ova će supa da me baš izleči. Evo mene na kraju. Ja ću samo supu da ručem. A jedno, spremili smo i musaku. Samo ću supu, zaista je melek. Melem, ovo morate probati. Dobili smo ovako divnu supu zahvaljujući našem Juhoru i njihovim proizvodima. Probajte ovaj recept bakin, stavite sve ovo što sam ja vam nabrojala i vidjet ćete koliko je ovo dobro. Obavezno, ali obavezno, znači sve od povrća što sam nabrojala, to stavite, kuvajte jedno sat, možda i duže i ne smijete više nalivati vode. I ono što mi ostane, to mi je supa. Zakuvajte još ako imate domaće rezance, onda je to ono pravo. Prijavite se na Bakin kanal besplatno da znate šta će ujutru biti, da bi mogli da se družite sa nama. Pišite, nemojte samo pogledati recept i otići, napišite neki komentar. Čujemo se sutra ujutru, dragi moji, sa nekim novim receptom. Dotle, volimo vas i ljubimo odavde do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se sutra ujutru sa novim receptom. Hvala vam što ste se i danas družili sa Bajkom i Darikom. I na kraju recepta, evo da pročitamo, pošto imamo prostora da pročitamo i neku pesmicu. Vidite ovdje kako ih ja beležim. Znači, sve su one tu zapisane kod bake. Pesmica svaka ona koja se meni dopadne i smatram da je, da treba da se pročita, ja ću ovdje zabeležiti. Evo, krenemo opet od naše Jokice. Jedna fina, kratka pesmica koja mi se jako dopala. Jabučico moja mila, što si puno ti rodila, raširila svoje grane, leti miris na sve strane. Ja uživam, sve mi milo, u zagrljaju ili u hladu, da mogu od jabuke bi napravila čokoladu. Koliko te, voćko, volim, ne mogu ti da odolim. Em si zdrava, em si jaka, napravit će pitu baka. E, moja Joko, pa medena si zaista, hvala ti. Evo jedne Jelicine. Svako jutro baka naša receptom novim pčele budi. Drage moje, pogledajte bakine čarolije. Paprike je danas baka suve napunila, sa velikom ljubavi sve lijepo začinila. Bako moja, takva sam i ja, s ljubavlju sve radim, od ruke mi sve ide, ruke rade što oči vide,
kad bi mene upoznali, rekli biste jela broj 2. Biću vaša nasljednica, a vi moja miljenica. Jesi, jesi jelo, moja miljenica. I ti, hvala ti puno, srce moje. I vidimo dalje. Znači, idemo. Džana, svoje ljubavi, da li ti neko sad miluje vlasi dok zvuku njih se upliće, da li letom galeb se oglasi dok iza oka tvoga zora sviće. Molim more da te ne izgubim, daljinu sam premestila, vidim da li te sada, da li te neko ljubi, ko ja nekad sa detinjim stidom. Džano, hvala ti srce moje, lijepo, baš lijepo, kako ste mi pesnički nastrojeni. I evo na kraju da pročitamo Vesnina. O kako je lijepo vidjeti nasmejano ovo lice, to je slika moje bake, divne bake, lepotice. Kakav recept, kakva slika, to je djelo umjetnika. A na najlepšu tortu liči, ma to baki i priliči, na licu je osmih blagi, u očima pogled blagi. Glasom svojim dušu leči, suviše su druge reči. Prelepa si jagodino, imaš jedno biće divno, postala si bogatija za sva dela bake Jele i za njene drage pčele. Mnogo volim biće ovo, zato pišem ovo slovo, da se čuje nadaleko kako baku voli neko. Sjajno. Pa sjajno. Vesna, hvala ti puno dušo, hvala ti do neba. Divni ste mi, eto, to sam pročitala, tri kraće pesme, ima tu još toga, a neobjavljenog, pa ću pročitati drugom prilikom.